I ona pita Mikić, to nešto, ja vidim što je dešava i prekrenula prevrće očima i nešto ovo, ono. I dolazi Tanja, on kao, nema problema, da će ti tvoje... Jebem li ti, mamu, kako dala gladnom prolazniku pička ti, matra, 100 puta sam dao. Vidi, zbog parčeta leba, meni sad dođe ovde crni neprijatelj, da ja nešto imam, daću mu neko koga ovde ne mogu da gledam očima. Živimo 6 meseci. Eno, Tanja kaže, Tanja, prepoznala Tanja da je poludela. Kaži 6 meseci ovde živim, ona nešto prevrći očima, evo daću. Ona bolesna, pa neko već kaže, molim te, uzmi meni još, ja uzu litar soka od brezora ko znam da voli, evo Milice za vas, bolesni ste, stavio i tamo pred kreveta. Ali nebitno i da nisam ništa uradio za tebe, da smo najveći neprijatelji. Pa ne možeš ti da ne daš nekom parče leba ovde, pička ti materna. Ona mi plakala, Jerko šta plaću te jebo se, ja na kocku isto imao viška para, bilo mi žao. Ja sam jadna izbeglica, ja znam kako je to kad se nema. Ako šta plaćaš, idu pičku, ja mislim se jeblite 700 dinara. Da mi prevrćiš ti očima i da to kao nešto, kao evo se će dati, pa sve ovako. Sve nešto ironično, sarkastično, mršu pičku materinu. Znaš, tu da mi glumiš neku bosku. Ne, prije puta sam čula, baš je Tanja poludila na viče, treba da je bude sramota, kaže. Tanju je blam, zato što Tanja zna koliko da, sam ja njima dao i hranio ih i svašta. Čula sam se. Kad god sam imao viška para, ranije dok sam kuvao, dok sam išao u kuhinu, meni, ja volim da nakuvam dosta pasulja, svima kogod ima, izvolite. I ovaj kiseli kupu sad kad sam kuvao, jelo nas 15. Ono kad je bio sastanak, šta je bilo? 15 ljudi uzelo da je, kad je bilo zaključeno, pre neki dan. Jeb, da nekom ne daš parče, lep da ti kao nešto... Evo kao da, i sve se ovako kezi mi se u facu. Jebe mamu ja u pičku. Se kezi kući tamo Radulevu. Nije ni čudo što su rekli da ne dolazi kući. Koji će im kurac kući da ju maltretira? Bolje nas ovde da maltretira. Vidim da se da se aktivirala odmah posle poziva. Pa da, rekli ostani mama, intelektualci su s tebe. idem da odmorim malo. Dobila sam. Dobila sam pa moram da legnem malo.